3, 2, 1. Sali, hajde da te ufotkamo. Tičica. Znala sam! Hej, društvo, danas ćemo da iznenadimo Dimu! Tako da danas ćemo da iznenadimo jer joj je rođendan. Tako da idi po nju, ti Serena. I ne zaboravite da je kažete da zatvori oči, okej? Idi. Društvo! Okej, dakle, danas je Dimina rođendanska žurka. Jedva čekamo da vidimo njenu reakciju. Uzeli smo neke stvari, ali nismo još gotovi. Ali ona će vidjeti, znate, svu dekoraciju. Zatvori oči! Gde idemo? To je iznenađenje. Zatvori oči. Nastavi da hodaš. Skreni ovde. Skreni tu, da? 3, 2, 1, okreni se. Wow! Ovo je tako cool! Wow! Jel ovo sam moju žurku? Da, jeste, jel ti se sviđa? Da! Da li ti se sviđa natpis? Vidi, kaže srećan 11. rođendan Dima. Jel ti se sviđa, Dima? Jako je cool! Pa, znaš, zato smo ti rekli da se presvučeš u gimnastičarsko odelo. To je tema koju si ti želela. Da, i imam ovde lizalice. Da, i vidi, piše Dimina rođendanska žurka. Da! Iznenađenje! Okej, društvo, sada ćemo da igramo igrice! Okej, pogledajte, ovo je igra koju ćemo da igramo. Jeste uzbuđeni, društvo? Da! Ja ću prva! Okej, ja ću druga! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Idemo! Imaš jednu šansu. Idemo. Vidite, društvo, skoro je savršeno. Da! Okej, koji sledeći? Sada moraš da je pobediš. Okej, 1, 2, 3, 4, 5. Idemo. Hajde, Sali, idemo. Ajde, možeš ti to. Uspela si. Uspela sam! Da, fantastično! Pogledajte! Wow! To je Selino! Dima se sada pobeđuje, pogledajte. Dima je... Čekaj malo. To je Selino? Da. O moj Bože! 1, 2, 3, 4, 5. Idemo! Zeki! Bio si dobar, to je super. Okej, koji sledeći? Ja! Hajde, ajde. Ona je sledeća. Da, Da, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Idemo! Hajde. Nisam uspela. Vidite. Hajde. Ali pokušala sam da nađem mesto. Okej, sada si dan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Idemo! Ajde, Zidan. Da, vidi. Šta? Bravo! Kako si to zalepio? To je bilo tako brzo. Da, probao sam. Bravo, super si. Da, ajde idemo probaj ti dalje. sad. Ajde. 3, 2, 1, idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Idemo. Čekaj, hajde.
Neću uspjeti. Hajde, Ajde. Nema šanse. Hajde. Hajde, Možeš, hajde. ajde, možeš. Zatvoreni su mi oči. Okej, hajde. Kreni, ajde. Kreni. Hajde. To je to, blizu si, ajde. Tako je. Bravo, tako je. Ne plaši se. Tako je, polako. Ne možeš da osjetiš. Jednom kada dotakneš zid, tada možeš skineš masku. Znam. Da! Najbolja sam! Da! Pobednik je Serena! Ok, društvo, sada ćemo da igramo muzički šalica. Ok, društvo, idemo! Ok, šajde. Jeste li spremni? Da! Pažljivo! Pogledaj ih! Ne, Zek. A ja sam prva ovdje. Ok, završite! Hajde, nastavite! Ajde, ok. nastavi, ajde. Ne još. Ne još! Čekaj, ustani. Hajde, Zek, možeš ti to! Seli, ispadaš! Seli. I hajdi! Ok, Nastavi. nastavite, hajde! Hajde, Dima. Hajde. Hajde! Bravo, Zidan, bravo. A ne, gurnuo ga je. Hajde. Sada je između Dime i Zidana! Bravo, Zek! Ok, spreman? Da. Idemo! Da! Nisam uspela. Torta! Želimo tortu! Torta! Pogledajte tortu, društvo! Tako je lepa! O, da. Okej. Prelepo. 3, 2, 1! Srećan rođendan tebi! Srećan rođendan tebi! Srećan rođendan, draga Dima! Srećan rođendan tebi! Jesi jedan, jesi dva, jesi tri, jesi četiri, jesi pet, jesi šest, jesi sedam, jesi osam, jesi devet, jesi 10, jesi 11. Zamisli želju, Dima! Idemo! Srećan Bravo! rođendan. Srećan rođendan, Dima! Hvala! 2, 1, jedan. Sali, hajde da se ufatkamo! Slika. Sličica! Znala sam! Baci 5. O, da. Ćao narode, nadam se ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da date nam veliki like i pretplatite se. Ćao Ćao, narode! narode! Ćao! Srećan rođendan! Hvala!